U Srbiji posluje više od 350 javnih komunalnih preduzeća u 154 lokalne samouprave i zapošljavaju oko 50.000 radnika. Ovom sektoru neophodna je celovita i sistemska reforma koja će omogućiti da javna komunalna preduzeća efikasno i samostalno posluju i razvijaju se, ali da pritom ni na koji način ne ugrožavaju opšti interes, rečeno je danas u Privrednoj komori Srbije. Danas su se ovde okupili svi predsednici grupacija koje postoji u okviru Udruženja za komunalne delatnosti Privredne komore Srbije sa svojim zamenicima kako bismo zajednički razmotrili jedan inicijalni materijal koji treba da posluži za razgovore i da pokušamo da ponudimo faktički nadležnim ministarstvima na jednom okruglom stolu koji bi se održao u komori predlog rešenja za reformu komunalnog sektora. Polazimo od toga da upravo ovi ljudi koji ovde sede, a naravno sproveli bismo široku javnu raspravu sa svim članicama javnog komunalnog preduzeća, kao i predstavnicima naših osnivača preko stalne konferencije opštine i gradova i svih zaposlenih u ovoj oblasti, da bismo izašli sa jednim materijalom koji predstavlja stav komunalne privrede u celini i želju komunalne privrede da da doprinos u predstojećim reformama. Ono što mi danas pokušavamo jeste da definišemo ključna opredeljenja koja su važeća za ceo komunalni sektor, s druge strane da ponudimo fazu konsolidacije komunalnih preduzeća imajući upravo u vidu ovo što ste vi napomenuli, a to je broj zaposlenih o kojima se govori, ali takođe i pitanje cene komunalnih usluga i brojna druga pitanja i onda naravno tek da uđemo u treći korak koji bi s jedne strane imao pošao od nacionalne strategije i lokalnih strategija, s obzirom da nadležne za ovu oblast jesu lokalne samouprave i da je veoma važno da se donesu i lokalni planovi. Neophodne reforme komunalnog sektora neće biti lake i podrazumevaće ozbiljne rezove, zaključeno je na sastanku.